Svaki dan za vas se sprema video. Svaki dan nešto novo snimamo. Svaki buraz dobro zna za last name. Skrrt, Only Burger. I burazine moje, dobrodošli na šem video Glorije Burger. Pa ti se buraz moj, šta ma? Jel ti dirako, a? A? Razbit ću ih buraz moj! Jajom buraz moj, jajetom, jajom. Kako se kaže jajetom buraz moj? Gramatika na maku. Stavno burazine moji, što radimo u današnjem videu? Ovako, ja sam kupila jaje iz Afrike. U kojoj se nalazi nešto, nekakva živa životinja. Kupila sam živo jaje, koliko vidite, i evo ga kako to živo jaje izgleda. Pogledajte kako to jaje izgleda. Uz to jaje smo dobili čekić i još nešto za brisanje, šta ti ja znam čega. Da, evo, dobili smo, uz to jaje dobili smo nešto za, kao grablje, čekić i za brisanje. Kao mi postajemo oni što fosile nađu, kako se... Dinosauri, oni ne, šta... Ne, oni što, ono što nađu fosile oni. Da, znam. Gdje, ti ljudi, komentirajte dole kako se zovu ti ljudi. A prije nego što pređemo na ovaj video, obavezno mi zakucajte 10.000 lajkova, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazera, uključite ovo zvonce dole da primite obavez svaki put kad izbacim novi video. To je svaki dan u 18 sati, osim nedelje, i stvarno molim vas, pretplatite se na moj kanal, pružite podršku, svaki dan izbacujem. I ajmo sad preći na video da ubijamo sad ovo živo jaje. Vidaj. I šta sad? Sad ćeš ti to sad razbit? Ja ću... Ajde. Čekić. Može. A gdje je ova lepeza? Koja lepeza? A, ispod. Ajde, razbi, brate. Drži! Mogu ja to s rukama razbijat? Teško je. Daj, ja ću to s rukama, šta... Okej, ne ide s rukama, čekaj. Našli smo nešto, ljudi. Vidite nešto zeleno tu? Čekaj, moram ići po ručniku, ovo će se otići po krevetu, mama će nas ubiti. Da. Čekaj, evo ga, nešto je unutra. Nećemo to razbiti. Sad ću ga ja. Gloria, tu nisam razbio. Gloria. Gloria! Evo, vidiš da se razbija. Dosta. Ja. Što je jednostavno ovo, jaje ne možemo na pola razbit. To ti je dugo, to ti je profesionalno. Nije jako, jako daš. Ja ću ga napit u pod vani još malo. Pa go... Oću pare, oću dijamant. Daj, stop, stop, stop! Ali ovo je jako teško, ovo je ko kamen. Da, ovo malo je ko kamen. Ona zna kako da padne. Zavoli pa ide dalje. Gloria, da, ti sad toliko probaj to makli. Evo ga. Sad gledaj. Gledajte šta sam donijela, ljudi. Ja jogu. Ajde, nek se sad proba sa mnom to zezat. Evo ga. Dosta, da otkrimo. Gloria, dosta da otkrimo. Evo ga. Šta si otkrio? Što misliš da ću biti nešto unutra? Gloria! Pravi. Oni će mene zeza. I dalje ništa. Evo ga, evo ga. Još malo, ajde. Još malo, a? Da. Lupaj! Jako. Jako, Gloria! Za Only Burger! Daj, šuti! Oću više vidit šta je unutra, šta su tako... Gloria, svidi! Tako tvrdo su jaje to napravili. Lijepo. Ko Kinder jaje, od tebog te ne draš. Jako... Isuse Bože, sad je mene ide na živ. Da ne, Gloria, jesam ja živ. Jaaa, ide na živ se ovo jaje. Evo Nani, čisti, čisti, došlo je nešto. Di je čistačica? Di je? Evo, izgubio si jedini posao koji si trebao napraviti. Znaš šta, idemo ga razbiti jednostavno do kraja. Gloria, nema živce. Ne žele da dugo video traje. Mislim da ni oni nemaju živaca čekat. Ko neko budala. Završite bolnicu zbog toga. Ne znam, misli ideš u bolnicu i kažeš šta ste napravili, udarali smo jaje. Iz Gloria! Sebe sam udarila. Dobre. Sad ću ja.
šta je ovo? Jako, jače, jače, dosta, jače. Evo, preznojavam se. Pogledajte mi ruke. Fuj. Ljudi, ja sam gotova, doslovno. Ne me vidiš od mama će pitati što radimo. Ja se spasim. Koji odgovor da je dam, ako me pita šta radim? Joj, koju moram da spašim, ti si mi kupila novu majicu. Dosta. Sutra nije dosta. Sve ću ja to usisivati sutra. Sutra, da, ja i onda ćemo spavati na ovu prijašnju. Ne, pa maknut ću ovu rana često deku. Ček da bacim u smeće ovaj dio koji ne treba. Ajmo! Da si čvorim? Da. Uglavnom, jes. Koliko vidite? Čekaj. Ozošli! Evo ga. Ništa! Nani spasio stvar. Jednostavno sam mogla ovako napraviti. A ne udarati, vidite, duplo lakše. A bit će dinosaur unutra, to već sad vidim. Evo ga! Di je? Iščupala sam ga. Wow! A možda ima još nešto? Wow! I mi smo se toliko mučili zbog ovog ne, malog gore, dinosa. Ne, gore, ima još nešto! Misliš? Ah. Ali gle, ostanu kao... Daj sad ono za prašinu, kao kujiš ono kao... Kao ostanu... Aha, čekaj, to nije za prašinu. To nije za prašinu. Ostanu kao, kao kosti, te spike, kao... Kako je vruće. Ne vjerujem da ima išta više unutra, Nani. Ima, sigurno. Nema. Zašto tako veliko? Je, sigurno. Veliko je tako da se mi mučimo s tim. Gloria, vidi, ja sam na Excel kockici da je puno unutra. To nisi ti nigdje vidio, lažeš. Na Excel kockici. Znam da lažeš. Vidiš da nema ničega. Vidim, baš vidim. Nema ničega. Ajmo se možem. Nema ničega, znači ovo je jedina stvar. Ne, nemoj udarati to kosti koju smo našli. Evo, našli smo kost, ljudi. Uglavnom, burazeri moji, pogledajte nam ruke. Samo pogledajte nam ruke. Pogledajte na šta ovo liči. Toliko, šta je ovo, Tebran želi se izoštiti? Čekaj, toliko muke i sveg zbog jednog malog dinosaurića. Wow, živo jaje. Uglavnom, burazeri moji, to je bilo to za ovo video. Obavezno stavite vam veliki like. Samo da, zato što sam se mučila. Gle kako jadni čekić su mi dali. Ja sam uzela ovaj za meso. Ovo je meni treba. I da, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji burazera i nikad nemojte kupovati ovo kao živo jaje. I to još prehe, vidite koliko sam se tu mučila. Zabrini da sam koristila ovaj čekić. 3 dana bi to trajalo. Aj, čao.